Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Čovek koji može pobediti druge jak je čovek, čovek koji može pobediti sebe svemoćan je. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o crtanju, slikanju, književnosti, slušamo i dobru muziku. Znate li zašto smo ponekada razočarani? Verujemo da su drugi spremni učiniti ono što bi mi učinili za njih. Ovo je naše 240. druženje. U ovoj emisiji gledat ćete. Raspevani Novosađani. Slikarka naive. Bajke za malu i veliku decu. Čarobni svet kreativnosti. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote, Mimi, svečane i modne frizure, nega kose keratinom, Bibabulous, Steam Pot, brazilsko ispravljanje kose, zaštita kose Olaplexom, novo, hit u svetu, Split Ender, uklanjanje ispucalih krajeva kose, profesionalna šminka, nadogradnja noktiju, potamnjivanje tela, airbrushom, nadogradnja svilenih trepavica, japansko isrtavanje obrva, trajna šminka, usana i kapaka. Salon lepote, Mimi. Ja sam Borka Dakić, državni šampion u obaranju ruku. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pogledali ste, poštovani gledalci, ko su moji vaši gosti. Još jednom dobrodošlica. Za početak malo muzike. Uživat ćemo uz dobru narodnu pesmu. Moji vaš gost, Nebojša Vučković i Slatki osmev band iz Novog Sada. Dobro mi došli. Bolje vas našli. Jeste prvi put u Staroj Pazovi, jeste imali prilike da radite ovde negde u okolini? Da, bili smo ovde u Inđiji na privatnim veseljima, bili smo u Pazu i malo davniji, ali ono, nadam se da ćemo opet. Dobro, doći. Kako ste prošli, ste bili tada zadovoljni? Pa jesmo, jesmo. Dobro ste zaradili? Jesmo, ovo je dobar kraj što se tiče. Neka vas opet zovu da, u ovaj da, kraj. Da, naravno. Evo, Nebojša, predstavi mi malo bend, koliko postojite, ko je sve u bendu? Pa evo, ovako mi postojimo relativno nekih par meseci. Nekih 5-6 mjeseci, znači band je skraćena varijanta od 4 člana, znači vokal Jelena Kovačević, harmonikaš Mirko Todorović, klavijaturista Punić Bojan i moja malinkost, naravno. I dobro, ko je glavni? Jelena kada mikrofonom udari, onda zna se. Nju slušate pa, ili kako ide? Naravno, poštujemo savete ovako, što kaže pošto ona ima... Aj, najmlađa i treba da je poštujete. Naravno, naravno. Ima iskustva, a i svi se ono zajednički dogovaramo, znači nema, što kaže, nekog sad šefa ili da neko tu sad šefuje, jednostavno zajedno ste dogovaramo jači. Se, jest. Šta se peva? Šta ti voliš da pevaš? Pevaćeš mi jednu lepu moju omiljenu pesmu, nisam te se nagledao. Pa pevamo te pesme, da kažem, hitove koji ovaj, svako ovako rado slušaju, znači ovaj, te lepe probrane pesme, ali naravno što se tiče našeg repertoara, to je raznolik repertoar. Recimo, Sev Dalinke, dosta pesama iz raznih delova naše zemlje, nove pesme, pratimo te moderne hitove i tako to. Jer mora stalno da se vežba, da se radi, da se... Pa naravno, mi smo sad tek... Obnavlja repertoar. Što kaže, ovako počeli zajednički, ali ovaj, vežbamo da sada što kaže, skidemo pesme nove i tako to. Većinom su to veselja zatvorenog tipa ili tako? Pa jeste, uglavnom sviramo privatno na veseljima, znači krštenja, svadbe, rođendani, punoletstva i tako to. U izradi je i Face stranica gde su gledalci moći da se raspitaju
Gde i kako? I kada ste slobodni da vas angažuju? Jeste, naravno, Sweet Smile Band stranica. Što pre neka se to uradi da možemo da... Da, radit ćemo i uskoro. I, da mi pozovemo Jelenu, Mirka i Bojana da nam se pridruže pa da mi zapevamo. Uživali smo, poštovani gledaoci, uz dobre pesme, nešto će nam se kasnije i Nebojša će pevati, pevala je prvo. Jelena, je li se tebi dopada? Naravno. Jelenin izbor pesama. Jeste, da, ono uvijek odabere pravi... Jel pravite neke duete, ali imate prilike da pravite neke duete? Naravno, da, da. Kako to počinje? Prvo duetima, pa onda to se vi dogovorite šta ćete i kako ćete da krenete da pevate? Pa imamo ovako dosta duete koje zajedno volimo da pevamo, znači... Recimo, jedan od dueta Mi se volimo i tako tih poznatih hitova. Od ljubavi jače, nema ništa slađe. Ko to peva? Mi se volimo. Mi se volimo. Mi se volimo, Šemsa, ali tako? I Sinan Sakić. Sinan Sakić, bravo, da. Dobro, znači, da kažemo gledalcima da mogu da posete vašu Facebook stranicu i da vas angažuju, jeste skupi, jeste dogovarate oko cene? Pa, naravno, znači, dogovaramo se uvijek, da, što kaže, da se prilagodimo mušterijama, a ovako, što kaže, kao i svi, naravno. Nebojša, hvala lepo što si bio moj gost. Želim ti puno uspeha. Pozdrav Jelenu, Mirka i Bojana. Kada snimite neku svoju pesmu, dođite da prezentujemo gledalcima i da uživamo svi zajedno. Naravno, hoćemo. Sve najbolje. Takođe. Oh,
se dala, drugome da ga isprosi. Ko bi rekao čudo da se dese, pa mi ljacka ostale odnese. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao čudo da se dese, pa mi ljacka ostale odnese. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ja sam Aleksandra Ivanović, vi gledate emisiju U ritmu Pazove. Ostanite uz ovu emisiju, bit će zanimljivih gostiju i tema. Poštovani gledalci, u narednim minutima o slikarstvu, onom naivnom, lepom, staropazovačkom, Ana Očuva i moja i vaša gošća. Dobro mi došli. Hvala što ste me pozvali. Kako ste, Ana? Dobro, radno. Jel stalno radite? Jeste ostavili sada nešto kod kuće i kad možete da nastavite? Pa, mislim, rad ove normalno, kućne posle uradim. Što ima slobodno vreme, odmah crtam. A kako sve stižete? Ipak to treba sve uraditi, a pa treba i sedeti, tako reći, satima pa i treba slikati. Samo volja. Mislim, to volim da radim i sve se uradi kad se hoće. 80. godina ste jeste, počeli da slikate. Da. Radila sam onda 80. godina, no 6-7 godina. Onda sam prestala, počela sam da radim mašinski vez. I to sam dosta radila, mislim, ove nošnje, mislim, i kecelje i posteljine. A šta vam je teže, a šta vam je lakše? Pa ništa, sve mi je sve je lako kad sve se lepo. Kad voliš da radiš taj posao. Dobro, ali isto satima vezete, ali i satima i slikate. I satima, ovo slika, počnem da slikam, ne znam kada je kraj, nigde kada je kraj doći. A šta imate u glavi tog trenutka kada slikate? Pa gdje ima obično crtkam nošnje. Da se ne, mislim da se ne bi zaboravio, što vam od zaborava nošnje, obično to. I crtam ove kuće, kao što se nekad slikalo, mislim molovalo, moler što da, su radili, kuće, ono stare kuće, molere, bio. Ono što se zvalo prišprizanostre, to su majstori neka radili, i to još radim stalno, mislim da se i to ne bi zaboravilo kako nekad bilo. Dobro, ovdje vidim, ima slovačka noša, pretpostavljam da je ovo i srpska, tako malo ste i mešali. To mi je Domi Livoj Kovačević predlog, da napravim slovakinju i srpkinju, zato što zajedno živimo na ovim prostorima. To sam uradila zbog toga. Znači, dobro, onda je posle tih 80-ih malo ste napravili pauzu što tiče slikanja, da. Pa ste vezli. Onda sam radila mašinski vez, šila sam kome što je trebalo, šila sam i to, s time sam se bavila. A to žene naše pazovčanke? Žene pazovčanke, mislim. A i za kudove, pretpostavljam da i za njih ste za njih što čije, mislim, ove odsuknje bele što se štirkaju, to sam šila sad. I ove košulje za muškarca, za dečke, košulje vezene i to im šijem isto. Mi smo se sreli na sajmu turizma. Jeste, bili smo. Vi ste tamo bili i šta vam kažu, jeste vi iz Kovačice? Jeste, vi pitaju, kaže, jeste iz Kovačice, pa nisam iz Pazove. Kaže, kod vas to radi, pa rekao, misli istog slikama. Pa čak me pitaju da sam neku završila školu slikanja, što tako lepo kaže, radite, nisam ništa, onako. Kakvi su utisci? Jeste prvi put sada bili na sajmu? Drugi put, i prošle godine sam bila i sad opet. A sad su bili bolji utisci. Mislim, imali smo dobro, mislim da smo mili svoj štand i tamo baš bilo posjetan dosta. Mislim, gledalca bilo, posjetilaca dosta. Da. Što vam kažu kada vam priđu? Šta im se dopada? Da li pa piša im se sve. Sve im se piša i moja nošnja što sam bila, bila sam u nošnji i sve gledali, mislim, baš tamo sam i crtala, radila sam. Gledaju, smeju se, kaže svaka čast i tako. Sve, samo pohvale su bile. Dobro, pirografiju isto radite. Ja nisam video da se radi u boji, ali evo vi slikate. Ja sam počela pirografiju samo tako da radim. Međutim, kad sam uradila nošnju, to ništa nije značilo. Nošnja kao nošnja treba mora da bude u boji. I kad sam počela tako da prvo radim ono nošnju, sve sliku unutra uradim nošnju. I kad je završim, onda radim oko pirografiju. A to radim sa akrilnim bojama sve. A kad završim i pirografiju, onda lakiram sa akrilnim lakom, lakiram i to je to. Dobro, ove tamiri. Da, počela sam to sa pirografijom, onda sam počela prvo da slikam. 2016. počela da slikam. Onda sam počela opet na tanjire sam
prešla i na tanjire, i tanjire radim, tako da sve i slike radim, i tanjire, i pirografiju. Možete nešto da prodate, jer me interesovanje? Imam stalno. Da dođu na kućnu adresu ili kako? Dođu na kućnu adresu. Da kažemo koja je ulica? Već me znaju, Botova 60. Botova 60 ili 311, 306, mogu da vas pozovu, interesuju se i da lepo imaju jednu lepu uspomenu. Tako da mislim, radim stalno, imam stalno, mislim, neko traži. A najviše se traži kad se ide u inostranstvo. Da ponesu. Da ponesu kao suvenir. Poklon. Da. To uzimaju kao suvenir, to je poklon. Dobro, vi ili slikate, ili ste to tanjiri, ili pirografije, ili vezete. A kada odmarate, ali imate vremena za sebe? Imam vremena za odmah. Imam. Kako provodite slobodno vreme? Slobodno vreme odmah radim, crtam. A to vam je slobodno vreme? To mi je slobodno vreme. Čim nešto poradim, slobodno vreme imam odmah. To je olovka, bojice, četkica, to se odmah radi. A dok radim, mislim po kući, odveć razmišljam šta ću da. Šta biste slikali? Već. I onda kad imam slobodno vreme, odmah se tu. A tu je slikanje, tu je veze ili možda nešto i novo pada na pamet što biste mogli da napravite? Nešto to uvek dolazi. Inspiracije stalno imaš. Neko. A gde izlažete? Jel znate u narednim meseci gde ćete biti? Gde možemo da vidimo vaše pa radove? Pa sad sam kad je Zorica Opalski imao u decembru, kad je bila izložba. Tamo sam isto imala ovu moju sliku, još jednu sam imala tamo. Sam prvi put tamo izlagala sad. Je ovo samo onako kod nas u skudu, kad imamo neke priredbe, tako i to. A hoćete moći sada posle sajma i ste imali neke ponude možda da izlažete? Pa nisam još, ali su mi tražili dosta telefone, mislim, kad sam bila tamo. Kontakt telefon, tražili su mi i kao kontaktirat ćemo vas, dogovorit ćemo se. Tako. Što još volite sebe? Sam slikanje i veze. Pa se šijem. Evo šijem ove kape, to je za Slovakinje, to je za nošnju našu. I to cigujem, one mašnje cigujem, onda to šijem i isto. Koliko vam treba vremena? Čini mi se nekako da mi je vez teži od slikanja ili se varam? Pa mislim, tamo ima više posla, imaju tako da radiš, svuda ima posla. Svuda ima posla, samo što voliš da radiš, onda uradiš to. Jel se mladi interesuju za ili ne. Za slikanje? Ne. Ne, to ih ne zanima. Ne, baš mi su me pitali u Beogradu kad smo bili na sajmu, da neki mladi se interesuju, da su dolazili da vide kako ja to slikam i kod kuće, da li dolaze, jer niko nije dolazio. Kaže šteta što niko neće da pogleda kako se radi. Onda možda nećete imati naslednike za sada, možda. Možda će se neko još da se javi. Ana, hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vam što ste me pozvali. Želim vam puno uspeha, drago mi je da smo se upoznali. Izvolite poklon naših prijatelja. Ja sam donela vama i poklon, izvolite i vi poklon. Dobro, da vidimo šta je. Ana, jedan lep tanjir, divno, bravo. I šta je ovo? Ovo su, radite i razglednice. Lepo. Pozdrav iz Stare Pazove. Da. Bravo, lepo, Ana. Hvala puno. Želim vam sve najbolje. Budite vredni. Slikajte, poda nešto i prodate da lepo zaradite. Hvala vam. I dođite mi opet. Hvala, hoću. Ja sam Darko Joksimović, osnivač i direktor pozorišta Talija, pozorišta za decu, a preporučujem da gledate Ritam Pazove. Sad ti pitaš gde te vodim dok čarobnim putem hodim. Pođi sa mnom u daljine, u visine, u širine, spoznaj bajku srcem celim sa bajkankom tvojim smelim. Lepo. Natalija Avramović, moja vaša gošća, dobro mi došli. Bolje vas našla. Nismo se videli nekih 2-3 godine ili tako, ili više. Nije bilo. Moguće da ima više? Ima više, da. Pa. Bili ste mi sa prvom knjigom, evo Bože zdravlja, dočekali smo i bajku koju ste najavili i obećali. Ali ajde da se prisetimo vaše prve azbučne knjige. Zaista interesantno. Bilo je prije 3 godine kada smo se sreli, to je bila moja prva knjiga, takođe izdao Vulkan. Tada sam deci predstavila slova azbuke na jedan interesantan način u formi kratkih dramskih sukoba. Niste mi je doneli, jel nema, jel tako? Nema je. Hoćete moći da je nadam se da će se reizdati i planiram to za septembar ove godine i nadam se da ću u tome uspjeti. Tako da, Dobro, i onda ste dobili krila. I? Da, počela su da mi rastu krila i želela sam deci da predstavim bajku na jedan opet po formi interesantan način. Nadam se njima blizak. U stvari, ova knjiga je interesantna mešavina proznih i poetskih tekstova koje vode decu kroz poetiku bajke. Na jedan njima zanimljiv, interesantan način, mešajući zapravo edukativno i zvučno. Opet sam pokušala da zadržim ono što sam
sebi za zadatak zadala i prvom knjigom, da knjiga uvek bude i edukativna i da kod dece razvije osjećaj za lepo. Imali ste lepu promociju, deca su zaigrala, crtala. Da, kako ste vi bili zadovoljni? Pa to je stvarno za nas bilo veliko uživanje. Moja prijateljica koja je dečji psihoterapeut iz udruženja Priča o Vili priredila je jedno psihodramsko druženje gde su deca zapravo prolazila kroz svet bajke, uživljavala se u likove, kreirala svoju bajku, crtali smo bajku i zapravo to je bilo jedno divno druženje koje zaista ću pamtiti do kraja života. Nadam se da će i deca pamtiti to druženje. Znamo da su deca najveći kritičari. Šta vam kažu deca kada čitaju? Čitaju li deca uopšte? Došlo je vreme interneta i Facebooka i čitali se uopšte? Pa često mi se postavlja to pitanje da li uopšte književnost za decu nešto što je danas, da li ima smisla pisati deci i da li one čitaju to što im napišemo. Pogotovo je kritična negde ta ciljna grupa na koju sam ja sada išla, to su deca između 7 i 12 godina recimo, ali ja negde verujem da bar postoji jedna grupa dece koja želi da čita i da razvija osjećaj za lepo i da ću bar jednu grupu dece zainteresovati za bajku kao književnu vrstu koja je jako značajna za književnost uopšte i za razvoj svakog bića. Pretpostavljam da vaše dete je prvi kritičar koji pročita pa kaže mama da je ovo zanimljivo ili nije zanimljivo? Da, kada je bila prva knjiga u pitanju, to je bio veliki otpor, mama, zašto mi pišeš knjigu, bio je ljut na mene čak, a sada je veoma ponosan i kada je vaspitačica čitala ovu knjigu njegovim drugarima u vrtiću, baš mi je prenula da je jako ponosan i posebno što je svaka knjiga onako intimno posvećena njemu. I to je negde najjači lirski moment kada ja posvećujem knjigu i svaka knjiga je zapravo nastala inspirisana njegovim detinjstvom. Postaje veoma ponosan na to i sada čak postaje onako deo u tom procesu stvaranja, već mi daje neke smernice šta bi želeo da čita, šta bi želeo da mu napišem, šta bi želeo njegovi drugovi da čitaju i tako. Dobro, i hoćete mu ispuniti želju možda za bratom ili sestrom ili još jednom bajkom? Pa eto, pošto je moja velika ljubav književnost, ja se nadam da će mu podariti još mnogo braća i sestara u pisanom obliku. A šta kaže gospodin Avramović, i on vam je kritičar, da li on je uspio da pročita nešto od ovoga i da li vam je nešto rekao? Da, svakako, svaku moju knjigu podržava i velika mi je podrška u svemu što radim. U svakom smislu i praktično bez porodice, supruga i sina nikako ne bi mogla da postignem sve ovo što sada radim. Pretpostavljam da vi živite u dva sveta i uvek ste kod vas i uvek bajka u vašem životu. Odakle inspiracija? Kako smislite šta ćete, kako ćete? Morate da budete jedno veliko dete. Pa to svakako. Oni deo detinjstva uvek nosim u sebi i prosto ne dam tom detetu da umre u meni i to je jako važno za svakog ko želi da se bavi bilo kojim vidom umjetnosti. I mislim da je to suština života i pokušavam to i svom sinu da prenesem, da prosto sačuva to dete koje ima u sebi i radim puno sa decom, tako da mi oni isto daju inspiraciju svakodnevno i to mi je veliko zadovoljstvo. Inspiracija za knjigu se prosto javi, ja ne znam ni odakle dođe, ni kako se to stvori. Uvek je ona plod nekog mog znanja i ranijeg iskustva, ali samo se javi u nekoj formi u kojoj želim to da prenesem deci i onda prosto radim na tom. Azbuka bajka, šta nam je sledeće? Pa sledeće će biti nešto, opet ću se vratiti mlađima, predškolcima i priredit ću im nešto što je zaista onako dosta obimnije od ovog svega što sam radila i bit će dosta interaktivnije. Tako da će i oni... I doći ćete kod mene. Pa naravno. Ja volim vaše knjige i vaše bajke. Vraćam je u moje lepo detinjstvo. Član ste, odnosno radite i u humanitarnoj organizaciji. Da, u Pančevu, ali tako? Ne, to je u Beogradu, sa decom sa smetnjama u razvoju i tamo uglavnom pišem priručnike i knjige malo drugačije sadržine, odnosno više stručnu literaturu, bavim se istraživanjem i pokušavam na taj način prosto da pomognem jednoj marginalizovanoj grupi. Zato kažemo za ilustracije, na prošloj je bio naš zajednički prijatelj, ovoga puta ne. Da, Nikola Dragaš koji je ilustrovao moju prvu knjigu Pozornica sa 30 lica, njemu je ponuđeno da radi moju ovu drugu knjigu, međutim on je onako
veličanstven jedan gest uradio i rekao mi: Natalija, ja bih mogao to da uradim, ali ja imam dečka koji se bolje razume u bajku od mene i prosto preporučujem je svog prijatelja Sašu Arsenića, koji zaista ima jedan likovni izraz koji je blizak bajci i koji je pun detalja, pun tih nekih momenata koje decu mogu da približe i da deca prosto putuju kroz bajku, kroz puno detalja. Tako da mislim da smo i ovog puta postigli neko stilsko jedinstvo sa tekstovima i sa slikom. Tako... Pozdravljamo i Saleta i Nikolu, promocija je bila, pa poslije da će biti još, biti planirate? Još, sljedeće je 1. aprila, ali nije 1. aprilska šala, već će stvarno biti 1. aprila u Pančevu, Vulkanovoj knjižari, pa pretpostavljam da će biti u 12 sati, još nismo tako da je to nešto naredno što planiram i prosto, eto, nadam se da će knjiga nastaviti da živi. Lepo što je Vulkan stao iza vas, mi znamo da je Vulkan veoma cenjena izdavačka kuća. Da, Vulkan kao jedna od najvećih i zapravo najveća izdavačka kuća u nas. Ukazala mi je tu čast da izdam moju prvu knjigu, poslije to ta saradnja koja je bila kvalitetna. A kako to ide kada završite jednu, vi ponudite, odnosno da. Drugu i onda oni odlučuju da li će izdati ili ne? Naravno. I eto, imala sam sreću da oni opet kažu da, njihovo dete za mene je vrlo važno. A gde možemo da kupimo? Gde možemo da kupimo knjigu? Pa u Vulkanovim knjižarama svakako, ali trebalo bi da bude distribuirana i u ostalim knjižarama širom zemlje. Tako da je to nešto, oni imaju zaista dobar taj lanac distribucije i to je zaista... Sa pitanja gledalaca, čitalaca na vašoj Facebook stranici. Naravno. Jel vas nešto pitaju? Jel dobijete neka pitanja u vezi bajke ili svi čitaju, ćute i čitaju? Pa ne dobijem često pitanja, uglavnom daju komentare. Verovatno uživo deca vas pitaju kada ste na promociji. Da, ali svakako da, najdraži su ti trenuci uživo koji se dešavaju. I tako, knjigu opet ne bi mogla da realizujem bez svog sponzora Golden Rose, koji je ovaj put stao iza mene i pomogao je u izradi ilustracija knjige. Poklona nema. Poklona. Jesu radili poklone? Jesu radili poklone i radili su poklone zapravo i na ovoj promociji. Lepo. I Jel možemo da najavimo neku promociju uskoro? Jel se zna? A da, rekao ste 1. aprila. Da, u Pančevu, 1. aprila. Da, ćemo van Pančeva, da, to planirate. Vidjet ćemo još, to sve zavisi od tima. Hoćemo da čujemo još nešto iz vaše knjige. Naravno, sada ću pročitati posljednju hronološki pesmicu koja je o bajci zapravo i ona je o mojoj omiljenoj bajci. Devojčica bez imena s plavom kosom do ramena, ako kristale suze bistre poslala iz duše čiste. Deo njenog vrelog srca od hladnoće što popuca, na dlanu je nama dala, uz uzglavlje kad je tama i čita nam brižna mama da znamo da nije sama, da i danas na ulicama žive deca sa šibicama. Divno. Hvala lepo što ste bili moje gošće, želim vam puno uspeha. Drago mi je da ste opet došli. A ja ću da čitam sa mojom decom i suprugom da uživamo u bajci. Nadam se da ćete. Sve najbolje. Hvala također. Ja sam dr. Miroslav Ilić. Brinite o vašem zdravlju i javite se pravom lekaru da bi bili na adekvatan način lečeni. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Moja je vaša gošća Ljiljana Nestorović, predsjednica Udruženja Fractal Art iz Beograda. Dobro mi došli. Dobro večer, bolje vas našli. Ste dobro? Odlično, hvala. Vi ste vredni, vaše prijateljice su vredne. Yes. I kod vas je uvijek ovako zanimljivo, šareno. Yes. I čovjek i kad je nekako nesrećan, tužan, treba da uzmemo te fraktale i da malo krenemo da crtamo. A sad mi recite, jesam ja to dobro vidio da vi zatvorenih očiju crtate? Ili se zatvorenih pa, samo bira? Dobro ste čuli jednu i drugu u početku, ali ajde da ne krećemo od kraja nego od početka. U fraktalatu je uvek veselo i šareno i sigurno će vas opustiti ako se družite sa nama. Ne samo crtanje fraktala, već svi ostali vidovi terapije, art terapije ili umetnosti u bilo kom obliku. Znači, kreativnost je u stvari sama po sebi art terapija, jer to nam pomaže da se opustimo, da se dobro osjećamo. Sam taj sklop linija, boja i oblika nas negde opušta i rasterećuje. Dovoljno da spustite olovku na papir i već ste u kontaktu, već negde dolazite u komunikaciju sami sa sobom i krećete, a pogotovo još ako zatvorite oči, onda vam iz podsvesti kreću informacije i polako se opuštate. I to rasterećenje i to oslobađanje od stresa u svakom slučaju prija i potrebno je svakom. Može da crta ko hoće.
A gdje možemo da vas nađemo, gdje možemo to sve da radimo, da crtamo? Pa, mi uglavnom radimo radionice, za sada to je, možete nas naći recimo i u Međugeneracijskom volonterskom centru u Beogradu. On se nalazi u Dečijem kulturnom centru Majdan. Mislim, ja sam odatle i počela sa raznim kreativnim radionicama, slikanja na svili i ostalo. A sada, uglavnom radimo sa decom, na primjer, ili u domovima za starija lica, onda prosto gde nas pozovu, tu dolazimo i gde smo potrebni. Sada trenutno smo na izložbi u Subotici i tamo ćemo svakog dana imati promotivne demo radionice crtanja fraktala i još neke kreativne radionice u zavisnosti od potrebe, pošto zaista u toj grupi ima jako kreativnih, pa uglavnom žena, ali krenuli su da nam se priključuju i muškarci. Jesmo mi to manje nešto kreativni? Yes. Niste manje kreativni, nego više se bojite da se oslobodite, da se otvorite, da se pokažete svetu. Prosto vas je negde sramota da vi sad uzmete olovku i kao dete u osnovnoj školi, ali nema potrebe. Svako treba da pronađe to dete u sebi i da se negde otvori. Posle Sombora sleda nam posle još Subotice, izložbe. Posle Subotice, da, imamo izložbu u Somboru početkom aprila. Posle malo odmaramo od izložbe, idemo na jednu likovnu koloniju početkom maja, tamo ćemo također imati izložbu, to je u Crnoj Gori, Đenovići se zove mesto, izložbe će biti u Kotoru i Herceg Novom. Verovatno ćemo napraviti nešto u Đenovi i tamo ćemo imati radionice, tako da smo jako aktivni. Kraj maja nam dolazi autorka ove fenomenalne metode, to je Ruskinja, inače klinički psiholog Tanzilija Polujaktova i naučnik. Ona je ovu metodu istraživala još pre 20 godina i 1991. je patentirala, odnosno počela u Rusiji da se koristi, kod nas je prisutna tek par godina unazad. I imamo čast da nam dođe na jedan seminar ili konferenciju, kako će već taj događaj nazvati, gde će ljudi imati prilike direktno od autora da uče i da prosto mogu da vide ko želi da se bavi tim kao poslom, kao art terapijom, ili neko ko želi samo za sebe, da radi na sebi u stvari, da pomogne. Jer ovo je potpuno najprirodniji u stvari rad na sebi. Kada smo... Nema nikakve tehnike. Kada jednom naučimo pravila crtanja, bit ćemo terapeut sami sebi i svojim prijateljima, svojom okruženju, porodici, do kraja života. Nema potrebe da imamo nekog da nam stalno nešto pokazuje, da nam pokazuje put. Znači, to je to. Je li je uvek iza zatvorenih? Pa nije uvek. Nije uvek. To je sad jedna malo već dublja priča kako se rade ti dijagnostički, kako se rade korekcijski. To bi već malo bi dugo trajalo. Dobar, ali naziv izložbe, je li tako? Iza zatvornih očiju će se uvek zvati, jer ovo je jedan projekat Fraktali na kolosicima kulture i u okviru tog projekta je i ova izložba Iza zatvorenih očiju, putujuća po celoj Srbiji, a iduće godine i po celoj Evropi i svetu, nadamo se. Mislim, možda će i ove godine to da se desi, jer smo već pozvani, recimo, da gostujemo u Kulturnom centru Srbije u Budimpešti i još u nekim gradovima. Sad nismo sigurni da ćemo uspjeti sve to da postignemo, jer ima previše gradova u Srbiji. Prioritet nam je da prođemo kolosicima od Subotice do Kosovske Mitrovice po Srbiji. Znači, zadnji grad će biti Kosovska Mitrovica. Tako da, Fraktali dosta govore o nama. Fraktali govore zaista, prosto ne znam da li nešto postoji gde je sadržana sva istina o nama kao u fraktalima, o našem životu, čak i o događajima iz budućnosti, prošlosti, sadašnjosti, o našim osobinama, o odnosima sa ljudima, o onome čime se bavimo, o našem zdravstvenom, psihofizičkom, emotivnom stanju, o našim blokadama i strahovima. Prosto ne znam koliko bi mogla da nabrajem šta nam sve govore fraktali, ali poenta u tome što uopšte ne moramo ni da znamo šta sve te boje i linije znače uopšte, dovoljno je samo da pratimo uputstva kako se to radi. Mi sami rešavamo i razrešavamo na jedan čaroban i čudestan način, ali ne čarolija kao čarobni štapić, već nešto što je naučno prosto istraživano, jer ovo je vrlo ozbiljna naučna metoda gde je iz više oblasti nauke posmatrana ta vibracija boje i vibracija, čak se i u fraktalnoj numerologiji koristi i vibracije brojeva, pa se i to usklađuje. Znači, kompletno jedan iz više uglo sagledan na naš ceo život koji se vidi kroz ovo i naše telo i unutra i spolja i emocije. Marame koje vidimo kompletno. Također su vaših ruku dala. Slikam na svilu jako dugo, uglavnom sam radila
umetničke slike na svili. Pre jedno godin, možda manje od godine dana sam počela da radim i te marame, ali to mi nekako nije inspirativno. Više volim da slikam, jer inače sam po prirodi, volim da isprobavam razne tehnike i ostalo. Ali marame sam krenula da radim na nagovor prijatelja, kao to je baš onako, ili recimo sad sam ja otišla s marama da dizajniram velike komade platna koje bi se iskoristili možda za neku haljinu, bluzu, odevni predmet, ili umjesto tih velikih komada već gotovu haljinu ili odevni predmet, onda po njemu slikam da se ne bi vidjeli oni rubovi sa strane ili tako nešto, već izmišljam šta bi to moglo još da se istražuje, jer me ne drži dugo jedna tehnika, jedno mesto. E, fraktali me drže zato što stvarno rade. Prosto kad krenete da ih radite, ta kreativnost nam na čudestan način negde proradi i vi ne znate na koju ćete stranu. Ideje samo naviru. U život vam ulaze ljudi koji, baš vam je taj čovjek treba, on dođe i nudi vam to što. Znači, otvaraju vam se vrata na koje niste ni zakucali. Ne znam kako bi, ja sam radila dugo godina na železnici i, boga mi, podosta do penzije. I u decembru sam rešila da uzmem taj socijalni program, vrlo hrabro, nisam imala podršku ni od koga, svi su mislili da otprilike nešto nije u redu sa mnom, ali sam videla, a fraktale sam počela da radim recimo pre godinu dana. I videla sam da sam mnogo, kao da sam zarobljena na tom državnom poslu, za koji svi kažu, ako imaš državni posao još u javnoj službi, mislim javno neko preduzeće koje je sve sigurno, ne može ništa da ti se dogodi, ti si srećan. Ne, nisi. Ti si zavaran samo da si srećan, ti si tu prosto negde gubiš to svoje dragoceno vreme gde bi mogao da se iskažeš na mnogo bolji, kvalitetniji, lepši način, sigurno više vrediš nego ta osoba koja sedi. Tako da sam ja rekla hvala i da su mi dali otkaz, ja bih rekla hvala, zato što sam prosto onda pronašla sebe na drugoj strani. Ima li šanse da Staropazovčani malo crtaju? Da. Ima šanse. Vi u Staroj Pazovi imate sjajnu osobu koja radi fraktale. Ona je baš art terapeut. Ja tu osobu ne poznajem jako dobro. Ne poznajem lično, znam je prosto sa tih seminara. Zove se Spomenka Divljan. I ona ima udruženje, zaboravila sam kako se zove. Da, znam, iz Stari Banovaca, da. Sad ću vam reći, drugi korak, jeste, fenomenalna osoba i baš imate već, imate blago u Staroj Pazovi, tako da možete i njoj da se obratite, ali mi svakako ako budemo izložbu negde pravili ovde, verovatno će nam se... Ja mislim da i Pazovčani malo učestvuju u crtenju. Mogu da učestvuju. U terapijskom delu, da se opuste, da... Može, naravno. I ovo se pričamo, ali kada oni uzmu olovku i kada krene... To je mnogo, to je tek čarolija, onda treba da dođete da nas snimite i da vidite... Neka dođu ljudi i umorni, natmureni, već posle 10 minuta ovoga, to je smeh i graje i to je, ne mogu da vam prepričam, uopšte morate to da dođete da snimite jednu veselu radionicu. Zatvorenih očiju, naravno, uvek se crtaju, čak i umetnički, ima mnogo sad vrsta fraktala, svi se crtaju, osnovno pravilo je zatvorenim očima i u tim dijagnostičkim i korekcijskim se i boje biraju zatvorenim očima dok su dijagnostički u pitanju. Znači, to je jedno od osnovnih pravila i pravila su prilično onako, da kažem, stroga. Ako ih se pridržamo, bit će svih tih rezultata ako se bavimo baš terapijom. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala vama. Je li imate vi neko pitanje za mene? Pa nemam pitanje, ja bih vama poklonila evo jednu svoju sličicu. Ovo, i moram da vam objasnim, ovo je sa moje prve samostalne izložbe, moji počeci sami. I onda, pošto je ponestalo novca za uramljivanje svih tih slika, ja sam i ramove pravila sama. A onda, ovo je jedan od običnih tih malih, pošto su bili i veliki ramovi. Onda su ljudi bili više zainteresovani za ramove nego za slike, pa su se jako pokajala što sam to radila. Nisu primetili moje slike. Hvala lepo. Prijatelji naše misli vas pozdravljaju. Hvala puno. Želim vam puno uspeha i dođite mi opet. Hoću, hvala. Gledate Ritam grada. EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene. Uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije.
Salon lepote Mimi, Novo, mezoterapija kose, mezoterapija lica, dijamantska dermoabrazija, hollywoodski sjaj, mezoterapija tela, redukcija celulita i lokalizovanih masnih naslaga, Ćirila i Metodija 26 i Ćirila i Metodija 15, lokal broj 2, 310 052 063 82 11594. Salon lepote Mimi. Kad im trebaš i u mraku te nađu, kad im ne trebaš, ni po danu te ne poznaju. Hvala što ste bili sa nama, gledamo se sljedećeg četvrtka u 18 časova sa novim temama i gostima. Gledajte nas i u repriznim terminima i putem društvenih mreža. Nikada nisam naučio ništa od čoveka koji se složio sa mnom. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program, svako dobro i uz zdravlje. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.